Dobro jutro, vi gledate uz jutarnju kafu s kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić, malo sam promenio frizuru, ušišao sam se, ali to sam isti ja. Evo, vidjeli ste šta je na naslovnoj strani, glavna priča danas je priča o Ani Brnabić, koja traži vilu na Dedinju od 1000 kvadrata, kako saznaje kurir, jer hoće da se useli sa svojom partnerkom, doktorkom, u taj stan. Kaže, 15.000 evra mjesečno će koštati održavanje Brnabićkine kuće. Narod gladuje, a ona hoće luksuz, kaže kurir. I ono, recimo, što neke od nas pogađa koji moramo da stižemo na posao uprkos velikim gužvama u saobraćaju, je ta trka, jeli, za Beograd, izbori za Beograd, kaže kurir, bit će 3. decembra. Uglavnom, dakle, početkom decembra očekuju se izbori za Beograd, a mi kao da nema života posle izbora, odnosno gradske vlasti kao da nema života posle izbora, krenu na nekoliko neuralgičnih tačaka da rade, nekoliko kritičnih lokacija u gradu rade istovremeno, kao da ne mogu da to rasporede, pa da ljudi manje opterećenje osete tokom putovanja na posao, tokom razvoženja dece u vrtić, školu i tako dalje. A dobro, to su naše standardne boljke. I priča koja već duže od godinu i po okupira sve medije u Srbiji, priča o ubijenoj pevačici iz Borče, Jeleni Marjanović. Jelenina svekrva preti ukućanima, ako ja progovorim, neće vam biti dobro. I upravo pošto to vas interesuje, a i to je bila tema moje druge emisije koju radim za Kurir TV, da se ne lažemo, gošća ovog jutra je moja koleginica Ljiljana Stanišić, novinarka koja je prva saznala i objavila informaciju o nestaloj devojci, jeli, u Borči. Kasnije se tek saznalo, kasnije Ljilja saznala da je to pevačica, a onda prva i napravila intervju sa Zoranom Marjanovićem. Dobro, Ljiljo, kakve su reakcije posle emitovanja emisije, da se ne lažemo, je li te zvao neko? Znam da sve zanima ta priča. Tako je. Dakle, to je tema o kojoj se priča već 17 mjeseci i nastavlja se istim intenzitetom i danas, što govori da evo i kurir na naslovnoj strani, u jednom delu naše naslovne strane, i dalje imamo porodicu Marjanović koja i dalje drži pažnju našim čitaocima, a i javnosti. To je tema o koju sve, odnosno koje zanima ljude, ko je ubio pevačicu, zašto je Zoran Marjanović uhapšen, da li on zaista kriv, da li on ima učešće u tom zločinu i, dobro, da kažem, sve ostalo. Ti si govorila, eto, malo o tome kako si došla do te informacije, pa eto, ako možeš čisto da nam kažeš kako je to sve počelo, kako je to za tebe, kako je to iz novinarskog ugla izgledalo, eto, za tebe, pošto smo čuli razne neke priče, ajde da čujemo i tu priču. Da kažem, Kurir je jedina dnevna novina koja nije želela senzaciju na ovom slučaju i koja je javnost obaveštavala onako koja je zaista tekao tog događaja, tog stravičnog ubistva. Naime, kada sam 2. aprila 2016. godine dobila informaciju od advokatice Zore Dobričanin da je nestala jedna osoba, tačnije devojka u Borči, da je trčala sa suprugom. Vi ste tada bile na kafi, ali tada bile, da, evo, ponovit ću, s obzirom na to da sam već nekoliko puta pričala o tome, ali za vaše, za tvoje gledaoce i za, naravno, čitaoce Kurira. Tog dana sam bila sa Zorom Dobričanin u jednom restoranu u centru Beograda. Ona je dobila poruku da je nestala devojka u Borči, da je išla sa suprugom da trči po nasipu u Crvenki i da joj se gubi svaki trag. Zora, kad je dobila tu poruku, odmah je pozvala ženu koju je poslala i tokom razgovora između nje i te osobe sam čula da je Zora rekla, ako suprug ne želi da da u medije tu informaciju da mu je nestala supruga, onda je on prvi osumnjičen. I ja sam pitala Zoru o čemu se radi, šta se dešava. Kaže, evo, dobila sam poruku da je nestala devojka. Rekao, daj da objavim odmah to na kurirovom portalu, jer znaš kako ide procedura, da naša policija izlazi na teren tek nakon 48 sati. Kada mi budemo to objavili, odmah će... Dakle, policija ne smatra osobu nestalom, dok ne prođe 48 sati.
I Zora se složila da je to najbolje, tako je i predstavila toj ženi prijateljici koju je pozvala. Ta osoba je predstavila Zoranu da je najbolje da se da u medije. Zoran, prema našim saznanjima, nije želeo u prvom trenutku odmah da se to, da kažem, na sva usta čuje i da medije objave, verovatno zbog toga što je očekivao da... Dakle, kada je stigla potvrda, kada si ti dobila odgovarajuće potvrde, da se to desilo, ti si to objavila kasnije... Odmah smo objavili na kurirnom portalu, 7:30 uveče je to bilo i istog trenutka, kada sam saznala da se radi o pevačici, da nije bilo koja, da kažem, žena, ali i da je bilo koja mi bi izašli na teren, svakako kada smo saznali da se radi o nestale pevačici, iste sekunde sam se pokupila i otišla sa fotografom Damirom Dervišegićem na nasip u Crvenku, gde je bio Zoran, gde je bio njegov otac Vladimir, njegov sin, Vladimirov sin Miloš, bila je Zoranova bivša devojka, ja ne znam kako se zove, prijatelj, rodina... Zoranova bivša devojka? Da, to sam saznala na nasipu, da mu je ta devojka koja je bila tu, bivša devojka. Dobro, ajde, vratit ćemo se, ne moramo baš hronološki da idemo, preskočit ćemo neke detalje, ajde čisto na neke najinteresantnije stvari da se osvrnemo. Dakle, tebe je Zoran posle sahrane pozvao da ti da intervju. Tako je, dakle, odmah posle sahrane, sahrana je bila oko 14 časova, već u 3:30-4 on mene pozvao i rekao da mogu da dođem kod njega u studio. I ti si istog dana, je li, praktično otišao uveče? Naravno, isto veče, tako je. Dakle, pitala sam ga kada mogu da dođem i rekao malo da se odmori, da se malo sabere i da mogu uveče da dođem oko 9 sati. Naravno, opet sam sa kolegom Damirom otišla kod njega u studio. I kako je Zoran tada izgledao? Kako je on odgovarao na pitanja? Da li je bio fokusiran? Da li je bio... Zoran je nekako, bar kako je meni delovao, delovao mi je nervozno. Bio je nervozan, želeo je, kao da je želeo da skine ljagu sa sebe. Jer je on tad znao da su sve oči uprte u njega i da su sve sumnje uprte u njega. On je pre toga, u stvari, njega je pre sahrane policija zadržala, ali dva dana je bio u policiji. Inspektor Todor došao je njega tog dana kada, pre nego što je i saznao da mu je žena ubijena i da je pronađena u kanalu, Todor došao ga je uhapsio, on se odveo, priveo ga je u policijsku stanicu. Kasnije je došla i njegova tašta Zorica, pokojna, sada već, i sa njim su tamo obavili razgovor, odradili poligraf i zadržali su ga ceo taj dan. On je ceo dan bio, taj dan, tek su ga sutra veče, oko 10 uveče, oko 22 časa, pustili iz pritvora. Njemu su u pritvoru rekli da mu je supruga ubijena. Tako, u pritvoru mu je saopšteno da mu je supruga ubijena, a ja sam tada bila u porodici Marjanović, sa Vladimirom u studiju i sa još jednim prijateljem i kumom njihovom, kumom Verom. I Vladimiru sam ja saopštila da je Jelena ubijena i da je pronađeno telo u kanalu u Crvenki. Baš tamo, slučajno ili namerno, gde su nas isto veče i dočekali. Cela porodica, prijatelji i svi oni koji su došli da vrše potragu za Jelenu. Dobro, i kako je Vladimir reagovao na to kada si mu rekla? Pa, iskreno da budem, on bio je unezveren, onako nervozan, ljut, besan, bio je iznenađen, kao da je očekivao da toga neće doći. On je verovao da tada je verovao da je ona oteta. Da je ona oteta i da oni čekaju da se neko javi za otkup. Tako je izgledalo, jer kako je pričao, ona je jedno divno stvorenje, dobra majka, predana supruga, verna, ljuba i sve ostalo. Dakle, imala sam utisak da se tu radi o jednoj harmoničnoj porodici. Na prilike niko ne bi imao razlog da je otme sumnjivi motiv bio zašto bi se to desilo. Tako je, da neko naudi takvoj jednoj osobi koja je bila porodična žena, koja je znala samo za posao, kuću i svoje dete. Dakle, nije bilo ni jednog dobrog, valjanog razloga da ona bude ubijena. I Vladimir je sve vreme govorio kako je to sigurno neka otmica i plašio se da joj zlikovci ne naude. Dobro, i ti si bila u kući kada su došli inspektori, kada su nosili stvari, kada su tamo... Tako je, da.
Šta si ti videla? Je li ti bilo išta sumnjivo, recimo, na ulicu mesta? Pa meni je iskreno da budem, tu noć kada sam došla na nasip u Crvenku, sve je bilo sumnjivo. Znači, videla sam da tu nisu čista posla i da će tu biti mnogo posla i za policiju i za nas novinare. A po čemu? Šta ti je to bilo, u stvari, karakteristično da bi te navjelo da pomisliš? Pa, najpre mi je bilo sumnjivo što sam i Zoranu rekla, to što mi je rekao da je Jelena otišla prvo da trči jedan krug, pa se vratila do rampe, pa drugi krug, pa se vratila, treći krug više nije. Nije se vratila, odnosno nije je video da trči i tada je on i primetio da je ona nestala. To mi je bilo sumnjivo zato što je on u toku noći, kada smo ponovo razgovarali, promenio te iskaz i rekao mi da je ona otišla samo jednom da trči i više se nije vraćala. Sutradan, 3. aprila, kada sam došla na nasip i kada sam imala pravu sliku kako to izgleda, videla sam da je nemoguće da je u to vreme, tada, da je nemoguće da neko trči po tom nasipu zato što je trava izrasla i teren nije bio za trčanje. Znači, trava je bila visoka, nije bilo uređeno, je li? Dakle, ne verujem da bilo koja normalna osoba može da trči po tom nasipu tada, po toj travi. Dakle, ali nadzorne kamere koje policija ima čak pokazuju neku žensku osobu da je trčala u to vreme. Čak je bio i neki biciklista u to vreme na nasipu. Jeste, istog dana, 3. aprila, pa što jutro kada sam ja došla, interesantno i pored velikog broja policajaca koji su bili tada na nasipu, ali i, da kažem, naš novinara, došao je, odnosno, čovek na bicikli je baš prošao pored nasipa, ne obazirujući se na nas novinare, na policiju, i on je vozio tim nasipom dok ga policija nije zaustavila. Nemoguće da taj čovek nije znao da se nešto dešava, s obzirom na to da je ta vest odjeknula kao bomba u svim medijima. Pa možda jednostavno doznao biciklista. Ali kao da je hteo da vidi šta se, da izvidi, kao da je došao u izvidnicu, da vidi šta se tu zapravo dešava. I dobro, meni je to bilo čudno, zato sam i snimila tog biciklistu i Kurir je prvi objavio tog biciklistu na Kurirovom portalu. I nakon toga, kada sam videla celu tu sliku, da tu zapravo, odmah mi je bilo sumnjivo da je ona tu trčala i da se tu bilo šta dešavalo, moguće da je bila, da se šetala tu, da je dolazila sa Zoranom i sve to. Ti si razgovarala često sa Zoranom i si njemu iznosila te sumnje? Jesam, da, nas dvoje smo imali jedan otvoren razgovor. Dakle, Zoran je zaista čovek kome može sve da se kaže u lice i bio je vrlo otvoren u saradnji sa medijima, posebno sa mnom. Dakle, ja nijednog trenutka nisam upirala prstom u njega da kažem jeste ti si ubio svoju ženu ili bilo ko od članova porodice, niti imam tu nameru. Prosto samo sam razgovarala sa njim kao čovek sa čovekom i pričali smo o činjeničnom stanju. A dobro, ti si razgovarala sa njima, razgovarala si sa policijom, bila si duboko u tom slučaju. Kako to inače... Kako to utiče na novinara, recimo? Tako jedna ljudska tragedija, ti ideš tamo, čak si ti saopštila Vladimiru da mu je snaha ubijena i to. Da, za mene je to bilo zaista najteži trenutak u životu, s obzirom na to da je to velika porodična tragedija. Da za jednu porodicu koja izgubi člana jako važnog, dobrog, voljenog, ja sam pomislila da će u tom trenutku kada sam saopštila da mu je ubijena snaha, da će me izbaciti iz kuće, da će... Ne znam ni sama šta sam pomislila, šta sve može da mi se dogodi u tom trenutku, jer to je zaista moment koji niko ne priželjkuje. Međutim, Vladimir je tad bio priseban, onako, bar u komunikaciji sa mnom. Drugi mediji su došli tek kasnije i dok nisu došli drugi mediji, ja sam imala pravu sliku i posmatrala sam šta priča, kako se ponaša. I sve te neke situacije, malo mi je bilo čudno, ali opet sam išla iz tog nekog ljudskog osjećaja i
Je bilo momenta recimo da ti je teško da... Jeste, bilo mi je baš teško, verujte mi da... Je li ti je bilo neprijatno, na primjer, ja evo kao novinar te pitam jer razumem kakve su to situacije kad se ulazi recimo u kuću gde se desila tragedija i tako. Meni, na primjer, meni su uvijek najteže priče bile da odradim, samo sam tri u životu odradio Crne hronike i pamtim sve tri do danas. Zato te pitam kako je to izgledalo. Da, to je zaista pretežak trenutak za mene, ali s obzirom na to da sam želala da pomognem toj porodici, zaista iz tog, najpre sam išla iz tog ugla da se pomogne tim ljudima, da se ona pronađe. Drugo, kada smo saznali da je ubijena, želala sam da im pomognem da saznamo ko je to uradio. Dakle, nijednog trenutka nisam želala da, iako mi je sve bilo sumnjivo i čudno i sve to, opet sam negde htela da ostanem objektivna i da saslušam sve strane, da sve to odradim onako profesionalno kako i treba da radi svaki novinar u našoj zemlji. I zato nijednog trenutka nisam bila pristrasna, već objektivna i samo ono baratali smo i objavljivali informacije sa kojima smo raspolagali iz policije, sa činjenicama, i Kurir je zato jedina novina koja je imao pravi uvid u ceo taj slučaj i jedine prave informacije ljudi su mogli da dobiju isključivo iz dnevnog lista Kurir. Da. A reci mi, pomenula si tog inspektora koji je priveo prvi put Zorana Marjanovića, Todor Došen. On je posle skinut sa slučaja. Da li znaš šta se tu desilo? Iskreno nisam se bavila tim slučajima, ali ono što prema mojim saznanjima i što sam čula, da je on nepravedno skine, da mu je nepravedno to i da mu je namešteno čak da bude skinut sa tog slučaja. Nisam se iskreno udubljivala u to, ali dovoljno mi je bilo da... A šta kažu kolege, da li je to možda jedan od razloga što je ovaj slučaj toliko dugo što se razvlačio? Moguće da je to jedan od razloga, ali ono što sam videla na terenu, s obzirom da sam bila tu, videla sam da je čovek predano radio svoj posao, da ništa nije prepuštao slučaju i da je u komunikaciji sa nama, novinarima, bio vrlo štur. Nije želao ništa da priča i govorio je da sve mora da se prikupe dokazi, pa tek onda da se radi i da se objavljuje. Da. Dobro, dakle, to je danima trajalo tamo čekanje na nasipu, čak čekanje ispred kuće Marjanovića, šta će da se desi. To je toliko praćena i čitana tema bila i sad vidimo posle više od godinu i po, jeli, da se u stvari skoro godinu i po, jeli? 17 meseci. Tačno, da. Vidimo da je ponovo priča aktuelna zato što je uhapšen Zoran Marjanović. Da li je to tebe začudilo, da li te iznenadilo? Iskreno, nas dvoje smo, pre nego što je on ušao u jedan reality, nas dvoje smo se našli u centru grada i porazgovarali smo o tome zašto on ulazi. A kako, izvini, sad mala digresija, kad ste se našli u centru grada, on je već postao medijska ličnost. Jesu li njega ljudi prepoznavali? Kako su ljudi reagovali na njega? Evo, sad ću nešto da vam kažem. Kada sam dobila informaciju da će Zoran posetiti taštu na VMA, koja je tada bila u bolničkoj postelji, ja sam otišla na VMA i sačekala on da dođe. Dakle, nisam ga obavestila da ću biti tu, nego sam sačekala da se on pojavi, i kada se parkirao, kada je došao na VMA, ljudi su se okretali za njim, svi su šaputali, evo ga, Zoran Marjanović, muž one ubijene pevačice. Dakle, kogode, a možete da zamislite koliko je vreme posete bilo ljudi tamo, kogode ga je ugledao, svi su se okretali za njim, svi su komentarisali, slikali su, svima je to bilo interesantno. E, tako je bilo i ono veče kada sam se videla sa njim pre ulaska u reality show program. Dakle, okretali se, slikali su ga. Tako je, ne postoji osoba koja se za njim nije okrenula i koja nešto nije prokomentarisala. Da, i šta je on, o čemu ste pričali to veče i šta ti je rekao? To veče smo razgovarali pre svega o tome šta će mu to da uđe u takav jedan projekat. U reality, ali? U reality, tako je. On je rekao da želi da ljudi konačno shvate da on nije ubio svoju ženu, da on nema veze sa tim ubistvom, da
Mu je muka što su ga svi razapeli na krst, što su ga osudili pre vremena, da želi da ga narod vidi u pravom svetlu, onakav kakav on jeste, a ne onako kako su ga pojedini mediji predstavili. Izvini, ti si pratila, pošto pratiš tu rubriku, pratila si taj reality, kakav je on bio u tom realityu? Da li se on predstavio, da li je on ispunio svoj cilj? Pa mislim da nije. Mislim da je sam sebi napravio veliki problem tim ulaskom u reality show program, kao isto što mislim da je napravio veliki problem što je komunicirao sa medijima u pogrešnom smislu. I on je ulaskom u reality show program sam sebi na neki način iskopao rupu. Ajde, čućemo još nešto o tome kasnije, pošto imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Halo. Izvolite, u programu ste. Ja se najlepše izvinjavam, nisam od početka se uključila, pošto ste u petak kasnili, pa sam zbog toga, a bilo je i na Happy televiziji već danima u vezi ovog slučaja. Tako da ne znam, gospođica ili gospođa, nije bitno, da li je novinar, da li je, mislim, kad ste počeli emisiju, nisam se uključila kad predstavljate gosta. To je koleginica Ljiljana Stanišić, koleginica iz Kurira, pratila je ovaj slučaj i prva je dobila informaciju o nestanku devojke u Borči, tako da, ako imate neko pitanje. Da, sam živjela 20 godina u Borči, inače ovde Gorica Gora iz Beograda, sad živim na Karaburmi, znači drugih 20 godina sam na Karaburmi. Borča mi je bila kao prvo uvek neko negativno mesto. Imam jako loša iskustva sa Borčom, što su i rekli ljudi nevezano za ovaj slučaj, da je puna narkomana i ima tri sekte, znači Subotare, Jehovine svedoke koji su bili u mojoj ulici bivšoj i ne znam koja beše treća. Sve to nije važno. Ali vašoj koleginici i vama, i pošto narod ovo naravno sluša, devojku nisam poznavala, sem ovako kao i svi što smo nažalost upoznali preko medija, preko snimaka koji postoje. Gospodin Šešelj je gostovao, mislim opet na Happy televiziji, nemojte da me držite za reč, ali mislim da pošto više kanala prate ovaj slučaj, Možete pitanje neko, gospođo? Zaista, ne mogu Happy televiziju da dobijem. Da se, brate, uhapse svi u različitim prostorijama i morali bi da progovore. Jer ovako, znate šta, toliko mi je žao. Znači, ja sam izgubila svetru sa 23 godine. Dobro, eto, rekli ste, gospođo, hvala vam, ali eto, mi nećemo ovde da sudimo i da presuđujemo. Nije to cilj ove emisije, nego eto, čisto da vidimo zašto je ovaj slučaj interesantan i šta je to iz novinarskog ugla pratilo toliko ovaj slučaj. Dobro, Ljiljo, eto, čuli smo razne neke komentare. Čuli smo komentar, gospođe, to se prati, dakle, prati se na jednoj televiziji, pa se pređe na drugu televiziju. Dakle, sve televizije odgovora, da, eto, odgovora, u stvari nije odgovor, već jedno pitanje. Zašto je eto to ovo ubistvo toliko bilo interesantno medijima? Da, to je pitanje koje svi ljudi postavljaju. Dakle, ne postoji osoba koja ne postavlja zašto je to toliko interesantno. Pa evo zašto. Zato što sam taj čin, odnosno od prvog dana, sve je bilo sumnjivo, imamo porodicu koja je jako čudna za naše... Da, ja sam to pričao negde ljudima. Izvinjavam se što sam te prekrenuo, čisto ovako da podelimo neke impresije zajedno. Mi jednostavno smo imali jedan triler koji se dešavao u realnom životu. Tako je. Dosta ljudi čita ili gleda taj žanr ili znamo u stvari da se u novinama najviše čitaju estrada i hronika. Estrada i hronika, tako je. Crna hronika. Ljudi tako čitaju nešto, čitaju te neke grozote koje su se drugima desile, hvala Bogu da nije nama, pa onda donose izvode neke zaključke. I tako da je čak i advokat Neša Milosavljević u onoj emisiji, da se ne lažemo, kod mene rekao, kao ovo je
Ovo je, dobili smo jedan slučaj koji liči na slučajeve Agate Kristi. I upravo to što si ti počela da pričaš. Dakle, mi smo imali jedno ubistvo tu. Imali smo neke čudne okolnosti. Dakle, izađe se na trčanje i odjednom žena nestane na brisanom prostoru tamo. Gde može apsolutno sve da se vidi. Naravno. Da se ne lažemo. Onda imamo, da, da se ne lažemo. Onda imamo jedan slučaj, mediji su i to pratili, da je svekrva pokojne Jelene, odnosno majka Zoranova, da je ona isceliteljka, jeli, neko zove nadri lekar ili tako kako god, i da su se neki veoma poznati ljudi, političari čak tako, lečili tamo, pa je taj slučaj, osim te neke misteriozne bioenergije i ne znam čega sve, kuća koja, jeli, živi od toga, zarađuje od muzike i od nekog čudnog isceljivanja, dobila još jednu dimenziju, dimenziju politike. Da li je taj neki političar koji je, ne znam, bio tu pacijent, štitio tu nekoga ili ko zna šta je sve tu bilo, pa su se onda pojavljivale neke još informacije. Tako da je taj slučaj nadograđivan i stvarno je dobio formu nekog, da kažem... Srpskog Twin Peaksa. Da, srpskog Twin Peaksa. Tako je. Pa da. To je ono što sam i rekla. Dakle, ono što sam ja posumnjala prvo veče i što sam kolegama rekla, ovde kad krene klupko da se odmotava, svašta će da bude. I zaista je tako bilo. Dakle, sve ono što je Kurir objavljivao je... To je rekao gospodin Šipka, direktor Centra za forenzička istraživanja, tako je. Da su oni započeli u stvari istragu na osnovu tekstova iz Kurira i da im je naročito pomogao videomaterijal, a da su kasnije, dakle on to nije uzimao zdravo za gotovo, da je kasnije kada su dobili materijal od advokatske kancelarije Savić koje je angažovala porodica Krsmanović, da kada su to uporedili, da su vidjeli da su te informacije bile verodostojne. Ali evo imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Branko izvolite. Ovdje. Samo voditelja, eto da upozorim da pitanje nema. Jer nemoguće je imati pitanje u ovakvom slučaju, kad je, mislim, do te mjere realiti od samog tužnog događaja napravljena. Da treba novinari da nas izveštaju o nečem što, ja mislim, ja sam sigurna, ja lično, da oni koji treba da znaju, znaju, policija. Da je istraga ili namjerno, ili, ne vjerujem slučajno, traljavo urađena. Mislim da se sve to prikrive i da se i dalje pravi realiti od tog slučaja. I da je to po meni... Zašto mislite, šta je motiv, recimo, da se prikrije? Šta je motiv da se prikrije? Ako je neka javna ličnost učestvovala u tome, onda je svakako to motiv. Mogao bi da bude to motiv. To nije ništa novo. Vidite da i vas to zanima i da vi isto izvlačite neke zaključke logične. Zanima me u toliko koliko je mladi život izgubljen na tako surov način. U toliko me zanima, zaista, jer je tužno svaki mladi život kad se izgubi, tužno je na bilo koji način da se desi, naročito svire po ubistvu. I to je zaista tužno. I to je trebalo, ja vjerujem, da mi imamo stručne ljude u policiji, ali da su na vrhu oni koji nisu podobni, u stvari politički su podobni, poltroni i karijeristi. To nije samo u policiji, gospođo. Molim? Rekao, to nije samo u policiji. Pa ne samo u policiji. To samo pokazuje do koje mjere je naša država trula. Što bi ti to rekao, država odumire, ali naša je umrla konačno. I to je pokazate. I meni je sve ovo zaista besmisleno, nemam pitanja. Tužno je, do zla Boga je tužno. Dobro, hvala, gospođo. Jeste, tužno, ali evo, svi imaju potrebu nešto da kažu. Svi imaju potrebu da saznaju ko je ubio. Da, i imaju neki svoj zaključak. Iako kažu, mene samo interesuje u toj meri što je to jedna velika tragedija. Jeste, to je jedna velika tragedija, ali evo, na kraju krajeva imali smo nekoliko tih izvora, analitičara, advokata koji su tvrdili da nije bilo možda ovolike medijske pažnje, ko zna da li bi slučaj i do ovde stigao. A samo to, recimo,
Nakon 17 meseci privođenje... Ratko, samo ti kažem, nije bilo moguće da ne bude medijske pažnje, jer se svaki dan klupko odmotavalo. Svaki dan smo dobijali nove informacije, nova saznanja. Obruč se stezao i nije bilo moguće da... Ljudi su to čitali, ljudi su se interesovali, ljudi su zvali. Naravno, ne treba ni bežati od toga, to jeste čitana tema bila. Tako je, ja vam ne mogu da opišem koliko ljudi je meni pisalo na društvenim mrežama samo za taj slučaj. Od tog prvog dana javljali su se razni ljudi, komšije, prijatelji, sa različitim informacijama. I naravno, kada dobijete takvu neku priču koja je toliko odjeknula u medijima i u javnosti, ne možete da se ne bavite. Kada u autobusu, u prodavnici, u teretani, gde god da odete, svi postavljaju samo jedno pitanje: ko je ubio pevačicu iz Borče. Dakle, to je prosto postalo državno pitanje broj jedan u našoj zemlji. Pa čak si i sam predsednik Aleksandar Vučić bavio tim pitanjem. Da, to je u našem intervju. I to baš u intervju za Dnevni list Kurir, što govori o tome da smo mi zaista novina koja je verodostojno i na pravi način izveštavala o tom slučaju. Inače bi bilo kome drugo rekao. Da. Evo, dok čekamo da nam kolege spakuju materijal, možemo još malo o ovome, ali želeo bih čisto da pustimo gledaocima da vide nekoliko isečaka iz te emisije, pošto je, ne znam, i gospodin Šipka iz Centra za forenzička istraživanja iz Novog Sada i gospodin Neša Milosavljević, advokat, koji je imao gro ovakvih slučajeva i koji čak kaže, vidite, ovo ubistvo nije ništa groznije od nekih ubistava. Čak je nabrojao neka ubistva koja su bila mnogo, kako da kažem, monstruoznija i to, ali je ovo dobilo veći medijski publicitet, baš zato što nema, teško je bilo doći do materijalnih dokaza, odnosno predmeta izvršenja dela, motiva i na kraju do ubice. Tako je. Ali imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ovde je Marta iz Beograda. Htela bih da postavim pitanje vašoj koleginici, pošto ne gledam realitije. Zbog čega misli da je suprug te dotične sam sebi iskopao jamu? Mogu odmah da odgovorim? Da. Pa zbog toga što je ušao u reality show program i počeo da, da kažem, dan pre nego što je izašao iz realitija, odnosno dan nakon što je napustio reality, pričao o tom slučaju i tu je izgovorio nekoliko rečenica koje verovatno nije trebao da kaže tako javno i da priča generalno o tom ubistvu. Šta je rekao? Pa pričao je o svojoj otašti, kako je jako čudno to da ona je, što je govorila da je sekta u pitanju, da se plaši da je sekta u pitanju, pa kao, kako, Zorice, ti ne znaš da mi nemamo veze sa sektom i da dolazila si nam u kuću, govorila, odnosno bila si tu i za slavu i za Uskrs i za Božić i znaš kako se to izgledalo. I nekako mislim da je taj deo kada je govorio o svojoj pokojnoj tašti najviše uticao na to da on napravi, da kažem, taj neki korak i da sam sebi napravi problem. Da. I kada je izašao, je li? Kada je izašao, evo, i sam advokat njegov, dakle, advokat koji zastupa Zorana Marjanovića, je rekao da je glavni, ključni svedok njegova pokojna tašta. Kad je izašao iz zatvora, kad je obavio razgovor sa tužiocem, sa Zoranom i pred mediji, kada je iz zatvora izašao, rekao da. To je ostalo negde u prijavi, to je traljavo malo odrađeno. Tako, što je traljavo odrađeno. I što znači da porodica Krsmanović, koja je ponovo pokrenula slučaj, koja je, da kažem, na neki način želala da se taj slučaj ne zataška, nego da se rasvetli konačno, opet bacila senku na porodicu Marjanović. Da vidimo, imamo spreman materijal, pa da pogledamo o čemu je tu reč. Suđenja neće da obeleži dvoboj između advokata i tužioca. Tu će glavnu poentu imati veštaci. To da su prsti umočeni u arekinu je naš zaključak. Zahvaljujući Kuriru, jer najveći broj informacija smo i pronašli bilo u vašim pisanom izdanju, a još više u vašim video materijalu koji ste objavljivali, informacije koje su nam pomogle da započnemo rekonstrukciju.
Ovo je verovatno pripreman zločin. Da se ne lažemo. Politički talk show na televiziji Naša, premijerno petkom od 23 sata, u repriznim terminima subotom i nedeljom od 12 časova, utorkom i četvrtkom od 23 i sredom u 23 sata i 30 minuta. Da se ne lažemo, na televiziji Naša. Ovo je bio promo emisija sa nekim isečcima iz gostovanja sa poslednje emisije gospodina Milosavljevića i gospodina Šipke, direktora Centra za forenzička istraživanja. Dakle, eto, čuli smo i to. Ono što je, recimo, čudno je to da posle toliko vremena je advokat porodice Krsmanović tražio da se ispita blato na Zoranovim pantalonama. I ono je tek sada skoro negde ispitano. I kada je upoređeno sa blatom koje se našlo na njegovim pantalonama, bilo je identično kao blato iz tog tamo... Iz kose. Tako je, iz kose, iz jelenine kose. Dakle, nakon ubistva. Da. Dobro, znači... I to je bio, da kažem, ključni, odnosno glavni... Posle toliko vremena. Posle toliko vremena. Pa dobro, znate šta, prema mojim saznanjima, svi ti dokazi koje je policija naša imala su poslati u inostranstvo. Da se, pa gde? Možda u Wiesbaden ili... Dakle, ne znam zaista, nisam pitala gde, ali uglavnom su bili poslali u inostranstvo da se dobije 99% potvrda da se poklapaju ti dokazi. Tek kada je policija dobila potvrdu i kada je bila sigurna da je to zaista tako, onda su oni krenuli u akciju i zbog toga je Zoran poslednji put, odnosno evo sad pre dve nedelje, i uhapšen. Ali šta to dokazuje to blato? Sad meni ovako, nisam stručnjak, ali logički, on je prolazio tuda i onda kada su je tražili, tako da će to advokat... Tako da to ne mora da znači ništa, ali mi ne znamo sa kojih pantalona je njemu i gde je njemu skinuto to blato. Da li je sa tih pantalona što je on nosio tu? U kojima je bio, da, ili neke... Ili koji su odneli iz kuće, s obzirom na to da je policija odnela džakove stvari. Dakle, ne samo stvari, odnela je i Zoranovo oružje, pošto je on bio profesionalni snajperista. I odneli su i stvari, i čak i neke muzičke instrumente. I mi ne znamo sa kojih pantalona su oni skinuli to blato. I u kom kontekstu se to posmatra sa drugim nekim dokazima. Kad se kockice poklope, verovatno niko bez razloga ne završi u pritvoru. Da pogledamo, imamo još videomaterijala, pa da vidimo šta kažu naši sagovornici. Kako je moguće da to tada nije moglo da bude utvrđeno? Pa znate, jeste interesantan slučaj. Međutim, medijski je on interesantan jer je mnogo liči na slučajeve Agata Kristi i te vrste i tog žanra. Tako da zaokuplja javnost i nije čudo ovakva medijska promocija slučaja. Mada ja tvrdim da je zadnjih godina bilo mnogo težih slučajeva i pravno nego što je ovaj slučaj. Ali kažem, sama dužina trajanja ove policijske istrage govori, stvara jednu misteriju oko celog tog događaja. Međutim, ja ne bi mogao i ne bi bilo u redu s moje strane kao profesionalac da se uplićem u predmet koji faktički ne znam, ali mogu en general da kažem, recimo, neke moje utiske i stvari. Srbija ima jedan nacionalni centar za forenziku koji se nalazi u Miloša Velikog, koji je ovako dosta respektabilan u smislu opremljenosti. Koliko je meni poznato, oni su dobili razne donacije i tako dalje, da su jako dobro opremljeni. Zašto oni... To su oni ljudi koji na teren izlaze u onim belim modelima. Da, jeste. I tu rade vrhunski stručnjaci, ja to pouzdano znam. I malo je čudno da za godinu i po dana nije procurelo u javnosti
neki značajan podatak i tako dalje. Ima jedan deo misterije. Međutim, neko je rekao da tog suđenja neće da obeleži dvoboj između advokata i tužioca. Tu će glavnu poentu imati veštaci, odnosno veštaci koje predloži tužilaštvo kao državni organ i stručni savjetnici koji su... Možete malo da objasnite tu tezu, zbog čega bi to moglo tako... Pa da vam kažem, znate šta, postoji jedno zlatno pravilo u krivičnom pravu, a to je bolje 1000 krivih pustiti nego jednog nevinog osuditi. Znate, ovde su dokazi ti koji će staviti tačku na ovaj slučaj. Relevantnost tih dokaza i kompetentnost veštaka koji su u tom procesu će imati velike značaje. Međutim, ja ne sporim tu da će ulogu imati i izjave brojnih svedoka koji će se pojaviti. Znači, u sklopu tih izjava i tih nalaza sud će mnogo realnije da sagleda celu situaciju, da donese pravilnu odluku. Ali ne zaboravite jednu stvar. Greše mnogi, pa čak i pravnici, kad kažu slobodno sudijsko uverenje. U krivici nema slobodnog sudijskog uverenja. Nije to parnica. U sudu presuđuju dokaze, kvalitet dokaza. Razumete? Kvalitet dokaza. Ovde su dva osnovna pitanja po meni. Mesto izvršenja dela i vreme kad je delo učinjeno. Znači, ta dva momenta su vrlo bitne. Pa evo, čuli smo da ona sigurno nije, da pokojna Jelena Marjanović sigurno nije ubijena na nasipu. Dakle, i ljudi su je tražili tog dana kada je ona navodno nestala, nisu je našli tamo, neko je u noći između subote i nedelje. To je sve to na bazi pretpostavki i tako dalje i logika, jedan od elemenata rasuđivanja. Međutim, vrlo je važno da se veštaci uključe od samog početka, da prate tog suđenja, da prate izjave koje akteri na suđenju budu iznosili i da te izjave upodobi sa materijalnim dokazima do kojih dođe. Evo, malo da se vratimo na ovo krivično delo ubistva. Recimo, kako se ponašaju počinioci tog krivičnog dela? U kom procentu, recimo, oni priznaju da su počinili delo? I kada se dešava? Kada dolazi do tog pravnog trenutka? Sve zavisi od strukture ličnosti okrivljenog. Ako su u pitanje psihopate, kod njih ne možete da precizno potvrdite kako će se ponašati i tako dalje. Može da ga advokat pripremi, ne znam kako, ali on u jednom momentu ne ispoštuje taj dogovor i tako dalje. Dobro, evo nas ponovo u studiju. To je bio gospodin Nebojša Milosavljević, advokat koji je zastupao dosta osumnjičenih za krivično delo ubistva, čak i osuđenih za krivično delo ubistva. Čovjek sa nesumnjivo velikim iskustvom. Ono što se ispostavilo kao sumnjivo ovde je čak i momenat, odnosno vreme ubistva. Vreme smrti. Jer gospodin... Drugi sagovornik u ovoj emisiji, gospodin Šipka, tvrdi, odnosno oni kažu da je to ubistvo čak moglo da se desi i dan pre nego što je prijavljen nestanak. I imaju za to neke svoje razloge. On je objašnjavao tu zašto da pas inače ne bi mogao da nađe ako je telo bilo u vodi, pošto vetar, strujanje vazduha, taj miris raznese i pas inače ne bi mogao da je nađe. Pa evo samo, Ratko, da ti kažem još, dakle, tu noć kada sam ja došla na nasipu u Crvenku, bile su policijske snage, inspektori, forenzičari i doveli su pse u jednom trenutku, oko ponoći. Dakle, dva sata su oni pretraživali taj teren. I interesantno da tu noć ništa nisu našli. Dakle, tek sutradan u 11 sati je pronađeno telo u kanalu. Mi smo sa nasipa otišli oko 2:30, svi. I do tada je policija, forenzičari, psi koji su
da kažem, obučeni za tako nešto, da nanjuše. Dakle, da je ona trčala i da je ona bila na nasipu u taj dan, sigurno bi nanjušili neki trag. Bar u nekom delu nasipa. Međutim, oni tu noć ništa nisu pronašli. Tek sutradan, kada su došli, onda je pronađeno tijelo. I evo, samo ako možemo da čujemo kratko i jedno izlaganje gospodina Šipke, pa da pređemo na neke druge teme. Dozvolite jednu rečenicu pre toga, uvaženi gospodine, moje su reči da će ovdje biti borba veštaka. Ja sam negdje to čuo i... Naime, veštak Vojin Maštruko iz Hrvatske je pionir forenzičke 3D rekonstrukcije u ovom regionu. I on bi mogao da pomogne u slučaju da postoji videomaterijal. Kao što smo svi mi pročitali u dnevnoj štampi, jedan je sa prodavnice u Borči, a drugi je iz autobusa i vidi se biciklista na nasipu. Za ovaj drugi odgovorno kažem da će biti neupotrebljiv, jer to su kamere niske rezolucije i ako je veća razdaljina, vi nećete moći da izvršite identifikaciju. To je u pokretu, verovatno. Da li u pokretu, nebitno, nego je loš je sam po sebi snimak. Što se tiče ovoga snimka sa prodavnicu u Borči, mi smo dobili informaciju, čak vrlo su pouzdane, da se na tom snimku vidi crna ženska osoba u plavoj trenerci, da se ne vidi lice. Ukoliko je taj video snimak takvog kvaliteta da pod broj 1 vidi se cela osoba, figura cele osobe, tada bi primjenom laserske tehnologije i softvera, kako su ga prozvali u medijima, čičagliša, a zapravo radi se o softveru koji u sebi ima model čovjeka kao čičagliša i na fotografiji krenete od glave putem udova kako prati liniju kičme do nogu. I to je zapravo softverski merni uređaj. Jer vi možete da se maskirate, da uradite šta god hoćete od vašeg lica, stavite tampone u usta, izobličite lica, ali visinu ne možete promeniti. Dakle, uređaj je precizan i... Do jednog centimetra. Da. Do jednog centimetra. Uslov, znači odmah, ja sam pričao sa Vojinom pre juče i danas. Evo, dakle, to je bila najava gospodina Šipke da je moguće da se dobije i pomoć iz inostranstva, forenzičko istraživanje iz Hrvatske. Pa da mi prelistamo da vidimo šta to još ima u Kuriru. Ajde, ponovo ova tema, kaže, dakle, svekrva preti ukućanima. Ako ja progovorim, neće vam biti dobro. O čemu je tu sada reč? Pa to je naše saznanje. Dakle, da svekrva ima određena saznanja i da, vezano za taj slučaj, i da je zapretila ukućanima da ako ona progovori, da su gotovi svi. E sad, vidjet ćemo. Istražujemo sada na tom slučaju, pa čitaoci mogu da pročitaju u današnjem izdanju Dnevnog lista Kurir apsolutno sve detalje vezano za to, da ne otkrivam baš sve, jer interesantnije je Ratko kada se pročita. Naravno. I nije naš cilj ovdje da kažemo, da otkrijemo sve. Treba neko i da kupi te novine. Samo da, evo, ono što želim da ne bude da mi bacamo sumnju na porodicu Marjanović ili da ih optužujemo. Ne. Dakle, mi samo baratamo činjenicama, samo onim što nađemo na terenu. To nijednog trenutka nismo ni rekli. I nijednog trenutka, zaista, ja sam toj porodici pre svega žela da pomognem i dalje želim da pomognem, da se to rasvetli, jer i Vladimir, čula sam se sa njim, i on me moli u smislu, samo kaže neka istina izađe na videlo i ja zaista to želim. Dakle, kogod da je ubio Jelenu i šta god da se tu desilo, mi ćemo objaviti onako kako jeste. Tu je neka tanka linija između iznošenja činjenica i optuživanja, ali trudimo se da to ne uradimo, jer novine, mediji ne treba da budu sudovi, mediji ne treba da presuđuju. Dakle, treba da izveštavamo javnost o temama od javnog interesa i da neka zadovoljimo znatiželju čitalaca, ali nikako ne treba da glumimo neke druge institucije. Dobro, pročitali smo otprilike šta sve ima u Kuriru, ali pre neki dan smo i ovdje govorili o podelama medija na podobne i nepodobne, pa smo čak i mi izneli dokaze
koliko smo uskraćeni, jeli, za neke prihode od reklama. Dakle, državna preduzeća koja se reklamiraju u medijima su potpuno izbjegavala Kurir. Jeli, da, interesantno nekoliko. Da su ga izbjegavali od juna mjeseca i da mi spadamo u te nepodobne medije. Nažalost, to je veliki skandal i to tako ne treba da bude, s obzirom na to da svi treba da imamo jednaka prava, dakle svi listovi u Srbiji, svi mediji i ono što svi je meni... Svi smo na tržištu, jeli, jednaki, svi igramo tu je. Jednaku tržišnu utakmicu. Interesantno je to da je Kurir imao najveći broj reklama i oglašivača, a to se nažalost promenilo. Iz kog razloga ne bih da ulazim. To ali nisu prosto... sigurno tržišni razlozi jer ne bi postojao tržišni razlog tako za to. Je. Pošto mi, ajde da otkrijemo, tu imamo prilično povoljne cene za taj oglasni tako prostor, a najčitaniji smo tu. Najtiražniji dakle, dnevni list, znači dnevni list koji traže deca, omladina, svi. Dakle, ne postoji osoba u Srbiji koja ne čita Kurir i koja ne prelistava Kurir i koja ne kupuje Kurir. E sad, dakle, osnovno pitanje je to šta to smeta vlasti i zašto ne može da trpi kritiku. To je već problem koji... To su finansijski pritisci koje mi trpimo već nekoliko mjeseci. A to nisu samo, dakle, nije to samo blokada računa, nego to je bukvalno onemogućavanje poslovanja na taj način, preusmjeravanje prihoda od reklamiranja prema nekim podobnim redakcijama. Dakle, oni se veštački pumpaju, a nas veštački pokušavaju da spuste. Dakle. Da, da uguše na neki način. E sad, vidjet ćemo dok li će to da traje, s obzirom na to da je Kurir, kaže, najuticajniji, najčitaniji, najtiražniji dnevni list u Srbiji, da se bavimo istinom, da se bavimo istraživanjem na pravi način. Ne samo ali kada je politika sigurno, dakle, i društvo i ekonomija i hronika, apsolutno sve teme obrađujemo na smetaju neke stvari koje ne možemo da prečutimo. Evo recimo ovo sad na naslovnoj strani u vezi sa premijerkom, pa onda imali smo pre nekoliko priču juče ili prekjuče u vezi sa Nebojšom Stefanovićem da evo sad poziv, čak i opozicija se uključila u to, kaže Stefanoviću objasni biznis sa oružjem. Dakle, to su neke stvari od javnog interesa o kojima ljudi moraju da... Da, ali vlast u našoj zemlji očigledno ne može da trpi kritiku i to je najveći problem. A mi pišemo istinu i to je ono što smeta. Naravno. I dakle, uvek ćemo mi pristajemo da se uradi intervju i sa ljudima iz redova vlasti, ali sad što oni izbjegavaju, dakle, zbog tih nekih stvari, oni se naljute kada se piše ono što im ne odgovara, a mi kada bismo pisali šta svima odgovara, ne bismo bili mediji, bili mediji, već PR agencija. Tako je, mi nismo PR agencija, Ratko, to se najbolje zna i vidi iz naših tekstova. Apsolutno, svaki političar, svaka javna ličnost ima pravo i evo, u našem listu može da kaže šta želi. Mi pišemo po... Nikad nismo to izbjegavali. Tako je, po našim saznanjima i dobro proverenim izvorima. Tako da... Evo, dakle... Imamo na šestoj strani priču o javašluku u Vojvodini. Mm-hmm. Kaže, javašluk, luksuz vojvođanske vlasti, rasipnici. Na 12 tepih staza spiskali 30.000 evra. Pa evo, zar to nije skandal? Pa i zamislite nije, sada da sad to nekom ne odgovara što se objavilo, što je Kurir to objavio i sad mi šta treba da to ne objavimo. Imali smo tu informaciju sa činjenicama i tačna informacija, potvrđena, potvrđena informacija, tačna informacija, ali to nekoga zaboli. Onda ajde, jednom, dva puta to progledaju vam kroz prste, malo se naljute, ali kada imate malo seriju, češće to, onda blokada računa ide, pa onda šta sve, izbjegavaju vas oglašivači. Ali ja mislim da samo oni gube u tom smislu. Evo i ovo recimo. Dakle, ovo je jedna društveno aktuelna tema, društveno odgovorna tema, alarmantno stanje. Srbiji preti ekološka katastrofa, zastrašujuće, davimo se u fekalijama. Tako je. Čak ministar dakle, za zaštitu životne sredine, Goran Trivan, kaže u Srbiji se prerađuje samo 8% otpadnih voda, što je nedopustivo. A da bismo ušli u Evropsku uniju, treba da potrošimo ogromne novce za ove kolektore, prečišćevače i tako da. I to je isto veliki skandal. Naravno, naravno. Mi dakle moramo da pišemo i o stvarima koje nekome ne odgovaraju, ali opet se to s druge strane nekome ne sviđa. Ali mi se borimo, radimo.
Borimo se i ne popuštamo. Naravno, ne popuštamo i radimo na pravi način, a dokaz za to su naši čitaoci koji nas svaki dan čitaju, koji prelistavaju ne samo na trafikama, nego i u restoranima i u klubovima. Jeste, i koliko god nas skidali sa trafika ili nas poklivali drugim novinama, opet ljudi čitaju isključivo Kurir. Tako je, ljudi čitaju isključivo Kurir. A to vidimo po tome što ja prva, posle posla prolazim beogradskim ulicama, pored trafika, i vidim da je Kurir uglavnom jedan primerak, eventualno dva ostane na trafikama. Što znači da iako skrivaju, naši čitaoci umeju da ga pronađu i da, da kažem, dobiju određene informacije, jer znaju da samo u Kuriru, a hvala Bogu sada ima tih društvenih mreža, šerujemo dosta naslovne strane, i onda čitaoci prosto žele da pročitaju ono što novinari Kurira pišu, a u Kuriru rade najbolji novinari trenutno na tržištu, tako da... Dobro, Ljiljo, hvala ti na ovom gostovanju. Hvala tebi. Idemo da pogledamo vesti, vraćamo se ponovo u studio sa opet aktuelnim temama.